Marija Šerifović održala je još jedan koncert u Beogradu. U narednim minutima pogledajte kako je bilo. Nije ljubav to kad sa njom bol predugo traje. Marija Šerifović održala je još jedan koncert u Beogradu i svojoj publici priredila pravi užitak i spektakularno veče. Veče će se sigurno pamtiti, a ovo je ujedno bio i poslednji koncert u nizu iz serijala Druga strana ploče. Bih iskoristila ovu svečanu priliku da vam se zahvalim svima na saradnji tokom ovog projekta. Divno smo sarađivali u prethodnih gotovo 2,5 meseca. Beskreno hvala svim medijskim pokroviteljima. Nadam se da će se naša lepa saradnja nastaviti i nakon ovog serijala, tako da još jednom hvala vam. Pevačica je samo dan pre održala spektakularan koncert i u Novom Sadu, odakle je otišla sa najlepšim utiscima. Bilo je ludo, stvarno je bilo ludo i imala sam očekivanja od tog koncerta i premašili su moje očekivanja, ta publika tamo je, Bože me sačuva, ludilo, stvarno ludilo. Bilo vatreno, mislim, zaspala sam jako kasno, nisam mogla da smirim glavu, da ugušim i utulim sopstvene misli. Ne postoji vrlo verovatno ni adekvatna reč da opiše takvu publiku. Da ste svi bili tamo, bilo bi vam i jasno zašto je to baš tako i o čemu tačno i precizno govorim, ali šta drugo mogu da kažem osim hvala, mislim, ne postoji stvarno adekvatna reč. I neka veća reč od te hvala. Iako je na početku sezone Druge strane ploče rekla da ima tremu, na poslednjem koncertu nje uopšte nije bilo. Pa nemam, zato što se radam što je kraj, to je broj jedan. A i pevalo mi se i nije mi prijala ova razlika od nekih gotovo 40-ak dana. Nekako sam navikla da razlika između koncerata bude nekih 15-ak, 20-ak dana maks, 40 ne. I radujem se što ću da izađem, naravno, da opet pevam i da se opet družim sa publikom i da nam bude lepo, da se dobro zabavim. Na prvom koncertu posle pandemije rekla je da će od tempa koje ima sada sigurno smršati. Da li se to umeđu vremenu i desilo? Pa nisam ništa mršavija nego 29. kad smo se poslednji put videli, tako da stvar je ista. Ne boli sako? Moguće, strukirani. Ipak imala je vremena i da ode na kratak odmor, odakle je sve nasmejala svojim vlogom i snimcima sa masaže. Ne, pa bila sam na kratko sa prijateljima u Crnoj Gori par dana, onako sa dečicom, sa ljubimcima. Nakon ovoga ne, zato što ove kolege druge tu znaju da sutra, preko sutra i u četvrtak imamo Zvezde Granda, tako da nema odmora. Tamo gde ideš, neka te sreća dočeka. Ono što je glavna tema ovih dana je Evrovizija i kako se Konstrakta kotira na kladionicama. Šta na sve to kaže jedina pobednica ovog takmičenja kod nas? Bila sam na odmoru, nisam nešto preterano pratila, ali vidim da su komentari, vidim da su mišljenja fanova sve bolje i bolje. I samo neko kotiranje, jel te, na onim nezvaničnim kladionicama su sve obećavajuća i obećavajuća, što mene raduje, te ću ja onako 12. maja punim srcem skromno u krugu porodice i prijatelja proslaviti svoju slavu, proslaviti 15 godina od pobede na Eurosongu i sigurna sam proslaviti i ulazak Srbije u finale, pošto to je, jel te, najteže. A šta će nadalje da bude, to je stvarno stvar, sudbine, kometa, planeta, ali sam sigurna da će plasman biti jako, jako dobar. Na jednom od prethodnih koncerata gošća je bila Sanja Vučić iz grupe Hurricane i još tada se spekulisalo da se grupa raspada. Ispratila sam, da, znam o čemu je reč i znala sam za to pre nego je to postala javna vest, jel te? Pa, znaš šta, njihov stav ne devojakan, već menadžmenta je takav da su zaista imali fantastičnu saradnju koliko već godina. Sad nisam sigurna, brend će ostati da postoji, verovatno će, jel te, doći neke nove devojke. Ja samo mogu da kažem da mi je negde žao, ali isto tako da poželim svu sreću i Sanji, Kseni i Ivani u solo karijerama i u bilo kojim drugim poslovima, zadacima kojim život bude servirao, svu sreću. Među prvima svoje mesto su zauzeli Dragan Stojković Bosanac i Aleksandar Milić Mili, Marine kolege iz žirija Zvezda Granda. Došli smo da bi ona podržala naše kandidate. Šalim se, jedva smo čekali.
Da li će večeras biti nekog ocenjivanja? Pa ja mislim da je prošla i to davno. Našalili su se da su imali poseban povod da baš sada dođu na njen koncert. Ja mislim da... Nema davanja ovde sugestije, ovde se napusti koncert. Ovde se napusti koncert ako nije u redu. Da. Jel se dešavalo to nekada da se otišao za nekog? Kako nije? Kad ga diskusijernija ga... E pa sad, vidite sa urednikom, to košta. Često im je postavljeno pitanje da li su bili na nekom od koncerata, pa kako bi se to pitanje prekinulo, evo i njih u prvom redu. Mislite da bi bilo primereno za moje godine da dovodim u pitanje neprijatnosti igranja? Dobro, ja znam da sam poželjan muškarac, ali ne bi ja preterivo u tome. Ne bi preterivo. A gde su vam lepše ovo video dojci? One su otišle u pozorište. Da. Tako je. Večeras je za samo dečke. Aha, dobro, sigurno sam ja doneo ovde ovaj imaj nekog da posmatraju vaše dobro. Tako je, da. Ne, došli smo stvarno da uživamo, jer znamo da je ovaj fantastičan koncert i Marija to radi odlično i ali treba pomenuti, izvini, treba pomenuti njen orkestar koji odlično sviraju, naročito bubnjar i basista. Ko će pre od njih dvojice sarađivati sa Marijom, jer je rešila da što pre završi album. On kaže, mili može, ali ja sam jako skup. Ti se drugima daj, ali samo jedno znaj. Svoje mesto takođe u prvom redu imala je i Edita Radinović, koja je došla sa visokom temperaturom. Pa temperaturicu imam, ali ne brinite, testirala sam se, nije ni korona, nije ni virus, samo je pad imuniteta, nisam spavala 3 dana, radila sam spotove, snimanja, ujedno sam prestala da jedem meso, nedavno, pa verovatno mi organizam reaguje, ali nemam nikakve simptome, Sve više javnih ličnosti i kod nas kao i u svetu koji su se okrenuli veganskoj ishrani. Pa tako me potreba mi je došla, onako iskreno osetila sam da mi je vreme za to. Već sam bila pre 3 godine, jedno 6 meseci, međutim nisam uzimala adekvatnu hranu koja je menjala meso, nisam proteine uzimala na adekvatan način, pa mi je baš pao imunitet. I sad mi nekako sad osjećam da je vreme. Pošto je do sada pokazala i svoj talent za komponovanje i pisanje tekstova, kakve su šanse da Marija Šerifović otpeva nešto iz njene radionice? Mislim, ja da je napravim pesmu Marija Šerifović, već se tresem kao, znaš. Ne znam, to je veliki zalogaj. Morala bih da sednem jednu godinu dana, da odem u neko selo, da živim, znaš, kao čobanin, da bi mogla da napravim. Šalim se, naravno, da. Oni koji vole Editin rad neće još dugo čekati na nove pesme, jer je album gotov. Obzirom da mi je prvi album, ja sam nekako malo više uzbuđena nego što je to normalno. Možda to nije, ne znam, nikakav spektakl, a možda će baš da bude spektakl u suštini. Pesme su sve koje se meni dopadaju. Malo sam vratila fazon iz Ministarki. Da. Biće bukvalno remake na zauzetu. Evo, inače ekskluziva, on nikom nisam rekla, tako da. Pa divno. Dobro, ali jesi šarala u poslednje vreme? Ja uvek šaram, da. Ja uvek šaram i koliko mi je to prednost, toliko je mana. Tako da mislim da je vreme da se ozbiljim. Sad ću 29 godina, nema više smisla. Ovo je bila poslednja druga strana ploče za ovu sezonu. Ali možda nas Marija iznenadi još nekim, jer je interesovanje i za ovaj, kao i za sve prethodne, bilo veliko. Nervozna, navikla na bol.